Hej. Ćao, to je moj pozdrav! Hoću još papira! Meni... A daj, trči! Gde ste bre? Gde ste bre ljudi? A nemoj, Alane, stani. Čovjek, Alane, stvarno ti kaže. A tu baci se oklju... A čekaj. Devojko, evo poklon za tebe! Ovo je bilo bolno. Čekaj bre, ovaj poklon je mnogo opasan. Izvini devojke, evo ti poklon! A fale, molim te. Traka za trčanje, čekaj, da li mogu da trčim ja malo po njoj? Šta se dogodi, samo sam htio da trčim po traci bre. Ne, policija me juri! Gde je policija? Pa... Nesta struje. Ovo je žensko! Mogu i sa njom neke radnje da radim. Te, ja mislim da si ti zabagovo. O, gde ste? A nemoj, ona ne stali, pa ne možemo da krenemo. Bože budale. Ajde, ovo neću više. Ajde. Ajde, kreni. Pogledaj Steve-a, pogledaj. Da li je moguće da je to onaj Steve iz Minecrafta? Pogledaj šta radi, čoveče. On se odmah ušemi u GTA 4. Kako je ušao, odmah striptease klub, odmah sprdnja. Gledaj šta radi, pogledaj kako je sjeo. Ovako. Ajmo Steve, kači pare bre. Ajmo Steve, daj joj smaragda malo. Dobro je. Nije dobro. Nije dobro. Gde ste bre? Gde ste bre? A stan ja. A što si bre baraba? Ajde neću mi se majke. A stan ja, ali ne krenemo, stvarno ti kažem. Pogledaj šta radi čovek. Steve, moramo da idemo bre. Da li da komentarišem ovo, šta rade ovi ljudi? Ovaj čiko je prišao od pozadi i hoće da pomogne ovoj gospođi koja je povredila kičmu i sad ne može da se ispravi, a ona htjela da veže pertlu sinu. Ha! Ne, ne, šta je ono? Pa brate! Stani. Nemoj Steve! Ne, budalo jedna, nemoj! Da li si normalan? A nemoj Steve! A ne vreti. Pa ovo ja ne igram, ovo on igra. Gledaj šta radi čovek. Kako sam ga doveo u GTA 4, on je totalno poludeo. A nemoj na isto mesto, nemoj me zezati Steve, nemoj! Alo Steve, brate! Joj, kad će da svane čovječe? Trebao sam da mu napravim jedan krevet da zaspi. Ovo samo može da radi po noći, brate. Ovo je nenormalno šta radi čovjek. A! Ne! Ne, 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 ne! Molim te, pusti me! Pira? Ova pijana, brate. Ovo sam samo vidio na žurkama u lokalima. Čekaj, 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 štreca mi srce, brate. Ah. Jel krećemo? Ajde. Da. Gde ste bre? Gde ste bre ljudi? Čekaj, nemoj. Sad čekaj bre. Stani ponovo, stani, ajde. Lepo. Ajde. Brate, ovom čoveku je spala patika i odletala je tamo na pumpu i sve je eksplodiralo zbog jedne patike. Gospođice! Čekaj. Jel osjećate? Glavu budalo, gle budalo! Zaglavio su travi i šta misliš sad? Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games B, ali danas ćemo igrati Trouble in Tar... Ma majmo, ne jedne...